Da, mi ćemo da snimamo kako igramo Brawl Stars, otvaranjem čestova još nećemo, mislim možda otvorimo, ipak nećemo. Sutra snimamo video sa otvaranjem čestovima, ajmo da vidimo šta imamo u shop. Dobro, imam box za 30. Šta je ovo, za 50-100, ne treba mi to, ja to nešto ne skupljam, to, ajde sad, da, igramo sa njim, i, nešto to spominjao, neki poprić, vada, neko je tu, neko je tu. I mislim da ću ja to crknem. Da crknem. Boombox. Jak je, druže moj? Ova mapa mi se okej, sviđa mi se. Nikom ne može sediti. Opa, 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 zašto? Zašto dolaziš baš kod mene? Ne, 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 prati me. To mi je loše. I puće, puće. Nemaš više. What? Oj, oj. Ajmo to biti na drugi level samo. Puće njega, ne mene. I ja sam drugi. Da li je ovo? Nekako se mi je ubio s mojim ulti. I ajmo sad. Pa, šta? Ajde neko bude exit. Okej. I znači zatvoramo njih. O, igram opet s njim. Ko dobije, znate, kod mene. Igraš se opet s njim. Sve dok ne počne. Jednostavno da gubi. Sad ja prestam da igramo s najljutim. I to je to. Tako vam ja. Brate, jak je ovaj. Šprem je tamo. E, ništa, ubili su me. Ubili su me, zašto su me, ubili. Brat, iskoristi mi kutu njega. Plus 3, ovo je bilo za koliko da gubi, za koliko da prestajem bigom sa njim. Mislim da znate, da prestajem. Neko iđe u pozadini i ajmo sad da igramo, znači igramo ufa, sad nešto stvarno pričam bez prestanka. Ne, iako ne znam što da pričam, moram da pričam i...
Ajmo. Ajde, to smo, uzeli smo jedan. Nema veze, dobar je. Ajmo tu da... Ono skida baš masu. Merci, merci. Napraj se la žuta kuća. What? Kako? A kako mi stigla naša druža? Ona stvarno nije bilo realno. Dobro iz jednog druga ruha. Iz jednog potica upuca. Znači ovo nije bilo realno. Znači ovo nije bilo realno. Znači, ufa. Ajmo opet od to. Igramo, igramo, igramo. Napravi se ovaj žuta. Što mi ta pesma radila? A to je neko. A ko je taj neko? Taj neko je... A? I ja izigram, ufa, nešto se ljute tu u pozadini, možda će ovaj video biti prekinut, prekinut. Ajde promijenimo još možda nekim ko će mi zaradit nešto. Ko je možda jači, možda nije. Jednako bude da je to bulj. Ot, kako je opačno da si vrevušo. Što ja bježim? Ovo nije realnost. Znači nije realnost. Znači nije realnost. Ovo tu sigurno nije mani spehitalnost. Nije realnost. Nije mani spehitalnost. I pucaj ga, brate, napokon ga ubi. Napokon ga ubi, ubi to. Sno. I sad će brzo kraj videa, evo ga, posle ove runde je kraj videa. Samo još otvorimo čestovi, onda je kraj videa. Kraj videa je to. I mislim, mrtav sam, nema što. I sad će biti kraj videa. Samo da otvorimo još čestove. Ovim exit. Plus 20, exit. I to je to, otvoreno čestova. Dobro, dobro, sam imam tiket, mislim da će sad još nešto bude. What, kako nikad ne... Nema veze. Max. I... To je to od ovog videa, doviđenja.